ćete danas u kupovinu, ne onu veliku, nego onu malo manju. Znači, svega nekoliko namirnica u korpi, nije loše da obratite pažnju, pošto imate vremena, jel? I koliko šta košta, zbog toga što vam to znanje može doneti jednu lepu nagradu, to je baučer u vrednosti od 5000 dinara da potražite u Maksiju. Znači, ako znate cene, onda ćete znati i da pogodite koja korpa u zlatnoj Maksi korpi je jeftinija. Uglavnom ima tri namirnice, ne čujete koliko je ko platio, ali možete i sami da pretpostavite. Nekad se cene između dve korpe razlikuju za 10-20 dinara i zato je to znanje i tekako dragoceno. Koliko šta košta, danas u tri navrata sigurno na Indeks radiju i kod Daše, i kod Dekija, i kod Bilija Maksi korpa, vi samo naćuljite uši, preslišajte se koliko šta košta i onda 5000 dinara može biti vaših ako budete bili i dovoljno brzi. Ako ne pogodite, i tu postoji utešna varijanta, to je voucher na 500 dinara. Srećno! Maksi zlatu korpu vam donosi Maksi. Uvek sveže, uvek blizu, uvek Maksi. Good for the nasty tricks you pull. Seems like we're making up more than we're making love.